Branislav navodno rekao da mi ona gleda u njega, to je izuzetno zasmetalo Aleksi Čuša, a totalni kolaps dešavao se u reality programu Zadruga 7 elita. Aleksi Ča bio je opet van sebe i mnogo je bijesan zbog toga što mi ona nije odbila zadatak. Pa tako kaže, ja sam samo rekao da ne mogu da zažmurim na oko kad kaže da gledaš 20 puta na dan. Hvališ ga ovdje stalno i stalno pričaš o njemu i još ga gledaš. Šta sam ja ovdje debil, govorio je on. Ti sad vjeruješ Stanislavu, dozvoljavaš mu da pravi priču. Ja ovdje kao da generik se trudim i on je povjerovao ovdje. Go jedno raspalo, urlala je Miona. Koliko sam ja tebi puta rekao da promijenimo mjesto? Hajde, ustani i kaži da te ne zanima svadba, pokaži emociju i da ti je stalo, govorio je Ša. Šta će biti u nastavku najgledanijeg reality programa i šta će da se sve izdešava, to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, ali nema sumnje da zadatak će biti apsolutni hit. Javnost je naravno to i čekala i vidjet ćemo šta će se sve izdešava. Sve u svemu, totalni kolaps u najgledanijim reality programu, glavni akteri ovog kolapsa bili su Miona i Šapo, ko zna koji put. Situacija malo se bila smirila, ali izgleda da opet je počelo da se dešavaju razno razne situacije, razno razni karamboli, a šta će biti u nastavku najgledanijeg reality programa i to ćemo da propratimo. Miona, Ša, Stanislav i opet ista drama.